Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip na kanalu. Danas igramo Clash Royale i ako ste zbog naslova, lupite like. Danas otvaramo nešto nevjerovatno, a to je Super Magical Chest. Da, dobio sam ga iz gamea i danas ćemo također da upgradeujemo Arrows. Sad prije, možda minutu, dvije, ups, da smanjim ovu stranju. Sam upgradeovo i Minion Horde na level 8, tako da imam mnogo jak deck sad za arenu 5, što je i solidno. Skoro sam ušao u arenu 6, ali sinoć sam se nanervirao i samo sam bez igrao i izgubio sam skoro 150 ovih trofeja. Ok, možemo da krenemo da ima šta ima još u klanu. Ušte moj klan, trenutno je pun, ali možda neko izađem. Evo, ja neću donirati Archerce, zašto ne koristim. Evo, donirat ću, nije problem. Donirat ćemo, mislim da su mi u deku, ali sam se... ljudi, uskoro dolazi klan chest, tako da bit će veoma dobro. E, sad vidimo da ima što možemo još da uradimo. Da, pošto sam Arena 5, došli su mi nove neke kartice vamo. Sad ima da kupim Epic ovu... Rage Epic, to ovaj boost što ga ja znam. Mog Hog Ridera i Knighta. Ovo je preftin, ali neću. Evo ga tu je, znači Super Magical Chest košta $22. Ja ću da ga džabe otvorim, tako da to je nice. E sad ljudi, imam prvo da otvori jedan free chest i u njemu nećemo dobiti ništa. I da li ste spremni za Super Magical Chest? Da, Super Magical Chest ide. 2800 golda, 22 goblina, još 6 ostalo karti. Oh my god. Inferno Tower, Epic Poison. Ovo je loše. Treća karta ili četvrta, ali već Poison. Ovo ne valja nikako. Idemo, otvaramo, još nam 4 karte ostale, idemo. Otvaramo i dobili smo 97 minions, ali ja ne koristim minions, koristim minion horde. Još 3 karte. Otvaramo. Fire Spirit, skoro 200, 199. Giant-i. A ne, fuck. Pošto mi ovaj telefon moram ovaj dolje da gledam, nažalost, ali... Uglavnom, bit će dobro, hajde. I... Epic Goblini. Jebeno od ništa ovoga ne koristim. Možda sam trebao da izbacim iz deka pa će mi doći ovdje. Jebim ti. Evo ga, poison došao. Imamo da ga koristim odmah umjesto ovog. E, dobio sam imao karticu, ovo je nešto za zamrzavanje, kako se zove. Ups. Ček, koliko imam baterija, možemo vam. E, sada se prebacujemo vamo i sad idemo da igramo, znači, the miss. E, vidimo šta je ovdje, freeze, da, on zaladi, ono, da ne može se maknuti. E, sad ne mogu da otvorim ovaj crown chest, zašto mi treba desk, a ja žurim trenutno, tako da idem za ovom da snimim jedan game i to je to. E, sad idemo šta ćemo, kako ćemo, sad ćemo balon i ispred njega prvo idu minion horde, samo da mi ne baci one arrows na njih. E, sada idemo, bacamo boost ova, ne, fuck, stavio wizarda. Ne, ja rušim cool, dobre, idemo dalje. Ubite ga, ubite ga, ubite ga, dobre. Šta je ovo? Ovo prvi put vidim u životu. Kao ću sad, da probam poison bat stavam. Dijelam da li će uspjeti. What the fuck, nije ni dirno ovog. Ovog govneta. Jao, što me nervira, koliko me nervira ovaj dragon. Ali njega ne koristim, ali nema veze. Biće dobro. E sad idem staviti princa na musketira, to jest musketirku. Ja skonto da je žensko, tek kad sam pravio na prošli video, muški i ženski deck, ali eto. Idemo, znači, princ ide ko princ na konju. Princ na bijelom konju, mada je malo siv, ali nema veze. Idemo, razbija Valkirija i ubit će Valkiriku, ali neću ona njega ubila jebot. Nema veze, sad će njega da, nju da ubije ovaj moj. Evo ga, sada napadamo, idemo gore sa balonom i puko nam wizard balona. Nema veze, e sad idemo što ćemo dole i... Fuck. Ne, stavio musketira, ja sam stavio bombera i sad raznijeli su ga u sekundi, bukvalno. E, sad idemo da stavimo princa gore. Ne, raznijet ćemo se. Gubim, gubim. Jesi li realan? Da li si realan? E, dobili smo clan, crown, chest, tako da. Idemo sada da... I odigramo još jedan game.
Samo što ću da izbacim ovaj poizan, stavit ću ono zamrzavanje sranje, pošto puno je bolje od onoga 100%. E sad idemo da stavimo, znači to, idemo gore, op, cop. Dobar je poizan, ali mislim da je freeze bolji. Barem po meni, ne znam za vaše iskustva. Koristio sam ga evo samo jednom gameu i ne znam što da kažem. E sad idemo brzo da pripremimo arrows. Zašao kući, jok. Hani se ne smara. E, bacio sam arrows džabe, e sam ispuna dragona. Dva dragona, kako dva može spuna, brate, nemoguće. Eto mi može pomoći ogledalo koji nisam koristio, ali sam ga imao u deku kad mi je dao jedan od gledalca. E da ljudi, završ da kažem, ako neko od vas ima dobre chestove, može da mi posudi account i on će dobiti pozdrav ili reklamu za njegov kanal. I ja ću otvoriti njegov chest u mom klipu, ali neke dobre chesto kao što je moj bio super magical. Kao što vidite, nemam sreće oko otvaranja, ali potrujit ću se da dobiti. Šta, kako ću ja potrujit? Evo jedna serija, aj mrš, šta smarati si. Dobro je. Idemo, op, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. E sad moram nekako da ubijem ova sranja, idem da ja da napadnem. Ne možeš mi ništa. To je to. Sad ću sačekajte malo da se napuni i evo ga, dolaze te ubrzane sekunde. I idemo mi u napad, bacamo znači to, idemo znači to, bang. Idemo freeze, freeze, pripremim freeze, ne, neko me zove, ne mogu sad, čao. Da si mi izo kakanu. 800, ne, ne, dole, ne, ne, mrtva sam. To je smrtva mi je kula, nisam. Nemam sreće kad igram ljudi, ali kao što vidite, prošli put kad sam snimao imao sam 110 trofeja, sad trenutno imam 1500. Tako da to je dobro, poboljšao sam se, idemo ovo, deri ga gore napad. Znači moram samo jednom ispustiti, molim, samo jednu ispusti. A pa ne! Dobro, ovo je previše. To je to ljudi od klipa, ako se želite like, pretplatite na kanal i vidimo se u sljedećem klipu i pozdrav! Sada još moram da nakusim. Opa za ostaje like ako, a ja ti rekao sam da ostaje like. Šta je serija? Eto ka, to je to.